I ćao svima, ja sam Marta, dobrodošli u Martinov novi video i na kanal. I kao što smo rekli, sad imamo drugi dava gdje ću ja da pogađam pesmu. Tako je. Gdje ona mi, mislim, pusti muziku, ja moram pogodim pesmu i ko peva. Nadam se da će vam se svidjeti da je ovaj bolji video nego Martinov. Slažem. Ajde, krećemo sa prvom pesmom. Jela Krleše i Jazis. Kako se zove? Ostavljam te zadnji put, izlazim i stavim na pred drugome kriješ ti. Ovu pesmu čuvi ne moraš da kažeš koja je peva, samo možeš kažeš koja je pesma. Da. Engleska. Co ti voliš toga? Da, krene. Još malo promocu, čekaj. Despacito. Da. Despacito. Idemo na sljedeću selekciju. Mislim da se već pogodio. Ja mogu da vam snimam koliko vi želite dijelova bez jasnom. To što ja znam da sam postavila. I još snimamo moć sad ako se pitate. Što ne bolje osjetim. I ja, bit ću starija. Maja, izvini tako. Izvinite, moj tata je ušao u sobu, uzeo telefon. Sorry. Maja, izvini tata. Dobro. Ovu pesmu 100% znaš da je. Evo ja sve bezumno. Ali ne znam kako se zove. Može... Ajde, slušaj se. Znaš mu Pa znam. Ali prvo je... Ne znam druga pesma, ne znam samo. Još mi ja... Eto, Da, znam. Mislim, ne znam ko peva, znam tu pesmu. kako se zove? Pa, ne znam. Ne. Ne. Malo pre sve kako se zove i na mesta. Sva se zove. Justin Derulo i Nicki Minaj. Ovo je za 4 da poređu. Zoveš me ko sam. Kako se zove? Rasta pevam slučajno. Slučajnost. Slučajnost. To si sam čuo, treći pesmu. Sve sam pesmu pogodila. Mislim, tu zadnje nisam. Treća pesma pogodila i jedna promašena. Ima još dve. Jedna i jedna bonus. Znači jedan bonus kao u prvom delu. Ajde. To je druga pesma. Aha. Plati cenu. Vuk Nob, on peva s nekog. Sa nekom ženom. Ne to počne. Ne zabavaš s njim. Zabavam se. Pa da. Teodora. I koja se je pesma? Tijena. Imala pomoć tako da četvrte polovina, ima još jedna. Bonus pesma. Da vidimo sve. Despacito na srpskom delu. Dobro, druga pesma. Ne možeš jednu pesmu da mi postaviš druga pesma. Mislim... Aj, ovu pesmu znaš, 100%. Čuvaj ovu pesmu, ovo tamo sve ne čuvam. Zato sam bio, nisam čak ni pročitala kako se zove, sam sam pustila.
odavde. Ma idemo što dalje. Poznata pesma. Čekaj, mi Paris, nemoj se da hvališ, ja sam dečko. Leon, romantik, što želi. I to da što To je bilo to, dragi naši. Nadam se da se sviđa ovaj drugi deo. mislim u sledećem za... I ako želite i treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti. Vidimo se. Ćao!